Dobro jutro, gledate Dnevnik. Ja sam Aneta Kovačić. Prvo da vidimo vesti jutra. Ukrajinske snage dižu mostove u vazduh kako bi sprečili napredovanje ruskih oružanih snaga. Novim ukazom starosna granica za mobilizaciju Ukrajini se sa 27 spušta na 25 godina. Rat u Ukrajini ušao je u 770 dana. Ukrajinska vojska navodi da je Rusija izvršila 75 napada u poslednje 24 sata. Rusko ministarstvo odbrane kaže da je u proteklih 10 dana 16.000 ljudi pristupilo vojsci. Generalni sekretar NATO-a predložio je novi paket vojne pomoći Ukrajini vredan 100 milijardi evra. Ruska vojska napreduje na skoro celom istočnom frontu, a trenutno se nalazi na samo 500 metara od gradića Časov Jar, gde se očekuje da će se dogoditi još jedna velika bitka. Ruska artiljerija i avijacija su već počeli sa bombardovanjem okoline tog grada, dok su stanovnici još pre nekoliko dana dobili obaveštenje od ukrajinske vojske da ga napuste. A Rusko ministarstvo odbrane umeđu vremenu saopštilo da je više od 100.000 ljudi stupilo u vojnu službu po ugovoru u oružanim snagama Rusije od početka 2024. godine, odnosno 16.000 samo u poslednjih 10 dana. Do kraja 2024. ruska vojska planira da formira dve kombinovane armije i 30 formacija, 14 divizija i 16 brigada. Ukrajinski predsednik, međutim, kaže da Rusija priprema dodatnu mobilizaciju od 300.000 vojnika 1. juna. Zelenski je istovremeno rekao da ne veruje da će biti potrebna i velika mobilizacija, pola miliona ukrajinskih vojnika. Ne treba nam pola miliona regruta za vojsku. Odgovarajući broj koji nije bio na frontu će ipak biti tamo. Što se tiče pojedinačnog broja, koliko će biti mobilisano, to još uvek nisam spreman da kažem. Za to vreme, ministri spoljnih poslova država članica sastaju se u Briselu uoči 75. godišnjice tog saveza da bi razgovarali o preuzimanju koordinacije dostave oružja Ukrajini, koju za sada vode Sjedinjene države. Takav potez bi učinio NATO otpornim na Trumpa, bivšeg predsednika Sjedinjenih država, za koje savez strahuje da bi u slučaju reizbora ukinuo pomoć Ukrajini ili bi je naterao da preda teritoriju Rusiji, kažu neimenovani zvaničnici. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg predložio je petogodišnji paket vojne pomoći Ukrajini u vrednosti od 100 milijardi evra. Time ćemo Ukrajini dati ono što im je potrebno, a to je dugoročna, predvidljiva, snažna podrška, a to će takođe poslati snažnu poruku Moskvi. Realnost je da ako želite da se ovaj rat završi, da što pre ubedimo Moskvu da neće pobediti na bojnom polju. Tako možemo da postignemo mirovni sporazum gde Rusija, kada shvate da ne može da dobije rat, već će morati da sednu i pregovaraju o sporazumu gde će Ukrajina prevladati kao suverena, nezavisna nacija. Stoltenberg je izjavio da nije pitanje da li će, već kada će Ukrajina postati članica alijanse. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Na avionu u kojem je letao američki državni sekretar Antony Blinken nastao je mehanički kvar, zbog čega je morao da bude prizemljen u Parizu. Zbog problema sa avionom, delegacija je bila primorana da automobilom ode od Pariza do Brisela. Blinken je već imao problem sa avionom u januaru, kada se nakratko zaglavio u švajcarskom letovalištu Davos zbog tehničkog problema. Francuska se sprema da pošalje vojnike u Ukrajinu, tvrdi Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Portparolka ministarstva Marija Zaharova kaže da bi tokom aprila Francuska mogla da podigne 1500 vojnika u stanje borbene gotovosti. Pojavile su se nove informacije o vojnom kontingentu koji Pariz navodno priprema da pošalje u Ukrajinu, tvrdi portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Radi se o bataljonu Legije stranaca i očekuje se da će u aprilu grupa biti dovedena u stanje pune borbene gotovosti, kaže Zaharova. Francuski predsednik Emmanuel Macron je, podsjetimo, nedavno izjavio da nije isključeno da bi moglo da dođe do slanja trupa u Ukrajinu, što je izazvalo veliku polemiku u javnosti. Federalna služba bezbednosti Rusije sprečila je šverc eksploziva u pravoslavnim ikonama i crkvenom priboru iz Ukrajine u tranzitu kroz zemlje Evropske unije. Zapljenjena količina bi bila dovoljna da digne u vazduh, procenjuju nadležni. Sjedinjene države nisu za slanje vojnika u Ukrajinu, niti žele da postanu strana u sukobu, izjavila je stalna predstavnica Sjedinjenih država pri NATO-u Julijana Smith. Ona kaže da ne vidi naznake da se Rusija sprema za rat sa nekom državom koja je članica NATO-a.
Sjedinjene države ne podržavaju slanje trupa da se bore u Ukrajini. Bili smo oko toga jasni već prvog dana. Mi ne želimo da postanemo strana u ovom sukobu, ali želimo da podržimo Ukrajinu da se odbrani od ruske agresije. Mnogo stvari je trenutno u toku što se tiče naše odbrane i odlučnosti kada govorimo o zemljama NATO-a, ali nikome ne signaliziramo da je rat neminovan. Dok pratimo rat u Ukrajini, mi pratimo sva upozorenja i rane indikacije i kao što je bilo pre početka sukoba. Mi smo imali jasne dokaze da će se tamo nešto dogoditi u februaru 2022. i da se Rusija sprema za rat. Za sada vidimo da je Rusija uložila sve svoje napore u ničim izazvanu agresiju na Ukrajinu, ali ne vidimo nikakve naznake za sada da je rat Rusije neminovan sa nekom zemljom NATO-a. Ako Ukrajina izgubi sukob sa Rusijom, još 10 miliona ljudi bi postali izbeglice, navode stručnjaci za migracije za nemački Deutsche Welle. Obe strane se za sada žestoko bore, ali stanje na terenu pokazuje da je Rusija neuporedivo jača, dok se ukrajinski zvaničnici oslanjaju na međunarodnu podršku koja nije više kao na početku. Ocena je analiza. Zemlja koja je bila među prvima da pritekne u pomoć je Nemačka, ali ni ona više ne može da se izbori sa izbeglicama iz Ukrajine. Američki državni sekretar Antony Blinken poručuje da američka administracija ne podržava napade oružanih snaga Ukrajine na teritoriju Rusije. Politika Amerike je prema njegovim rečima da se Ukrajina odbrani, ali ne i da napada. On podsjeća i da, kako kaže, ni jedan američki vojnik neće kročiti na tlo Ukrajine. Predsjednik Rusije Vladimir Putin ugostio je u Kremlju srpskog filmskog reditelja Emira Kusturicu. Umetnost odražava realnost života, danas je samo zaboravljena prošlost. Vaše obraćanje istoriji, čini mi se, može da bude veoma zanimljivo i produktivno, rekao je Putin Kusturici. Kusturica planira da snimi ruski triptih od tri filma po piscima Fjodoru Dostojevskom, Nikolaju Gogolju i Lavu Tolstoju. Kusturica je zahvalio Putinu na, kako je naveo, istorijskoj pravdi. Ovo što se sada dešava u Ukrajini je borba za nas. Videli smo šta se desilo sa Banderom u Hrvatskoj kada su proterali 230.000 Srba. Mislim da je ova analogija veoma važna za sve, rekao je reditelj. Rusija nikada neće moći da osvoji Ukrajinu i zauzme njen glavni grad Kijev, naveo američki državni sekretar Antony Blinken na konferenciji za medije prenosi Ukrinform. Na početku rata smo mislili da Kijev može da padne, ali zahvaljujući herojstvu ukrajinskog naroda to se nije dogodilo, rekao je Blinken.